Ovogodišnja izlagačka sezona u Požeškoj gradskoj galeriji Milan Tucović nastavlja se sa još jednim istaknutim umetnikom. Sretko Divljan, savremeni srpski slikar, svojom izložbom Sve boje sveta pokušao je još jednom da bude autentičan svoj, što je prema rečima umetnika u ovom vremenu danas jako teško. Ono što je teško, a to je da održite figuru, a da budete moderan slikar. To je jako teško ne otići u ovaj debeli kič koji danas vlada, nažalost, na ovom svetu, koji nema ni morala, nema ni kritike, nema ni estetike. Nisam ljubomoran na to što nema, ali sam tužan. Hteo sam da pokažem čoveka u novom svetlu, u sjaju boje, boje sveg ovog sveta. Zato što tražim fluorescentne boje, boje koje su tek sada iznikle i pojavile se na ovom svetu. Zašto? Zato što svetlost je suština života. Svetlost su prvi počeli da istražuju impresionisti. Ja sam ih nadmašio, pa sam našao novu svetlost. Svetlost koja ima svoj sjaj, koja ima svoju dubinu, koja ima svoj odsjaj, koja ima svoju poruku, ne samo imitaciju. Stil Sretka Divljana pojedini kritičari okarakterisali su upravo tako, divljanizam, jer, kako sam za sebe kaže, on je u svom stilu divlji zverski. Neretko ističe da nije talenat to što ga je dovelo ovde gde je danas. Ja sam jako radoznao čovek. Ja sam u stvari kao dete. Dete je najradoznalije biće na svetu. Ako niste radoznali, od vas nema ništa. Ako ne tražite šta je iza kamena, šta je iza sunca, šta sunce pokreće, šta zemlju pokreće, zašto se zemlja okreće, onda nema nauke, nema čoveka, nema istraživanja. Znači, radoznalost je suština života. Ja tu radoznalost i dan danas držim i uvek ću je držati zato što smatram da je to jedino remek delo u čoveku. I to je ono što oni kažu talenat, to je glupost. Ne postoji talenat, postoji radoznalost i želja i ljubav prema nečemu i nekome. Sretko Divljan je pravi prototip renesansnog umetnika, a široj javnosti poznat je kao izvanredan slikar, uspešan pedagog, pisac monografija i dobitnik mnogobrojnih nagrada. Slikarcu znamo njegovo odlično i gledao sam i po Beogradu, odličan slikar, mislim, baš. Malo osveži život, malo je, ono, rekao bi čovjek razdragano, ali ima ozbiljna umetnost i valja čovjek malo da se raspoloži pored svih ovih glupavih i tužnih priča. Ono, obraduje se kartu, ne govorim. On se igra, u stvari ja pravi ozbiljne stvari. Svi naši sugrađani koji su propustili otvaranje izložbe Sve boje sveta moći će da je pogledaju narednih 20 dana koliko će biti postavljena u Gradskoj galeriji Milan Tucović.